Kada nemam baš puno vremena za kuvanje, onda pravim ovu kremastu pastu sa piletinom i sa šampinjonima. Dobar dan i dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Danas pravimo kremastu pastu sa piletinom i šampinjonima. Za pripremu će nam biti potrebno 400 g šampinjona seckanih na listove, pola kilograma belog mesa seckanog na kockice, oko 200 g bilo kog kačkavalja, 400 g kisele pavlake, od začina po kašičica vegete, bibera, soli, karija, ulje za dinstanje i ja ću danas koristiti pola kilograma fusili testenine jer ona lepo zadržava sos pa svaki zalogaj bude pun ukusa. Najpre ćemo na malo ulja propržiti belo meso. Sada ćemo dodati biber, so i vegetu. I nastavljamo da pržimo. Sada ćemo dodati šampinjone. Oni će pustiti vodu, tako da ćemo ih ostaviti da se dinstaju sa mesom sve dok sva voda ne uđe. Kada je sva tečnost uvrela, dodajemo pavlaku i kari po ukusu i ostavljamo da se sve lepo sjedini. Pred kraj dodajemo kačkavalj i njega ćemo bukvalno pustiti samo da se istopi. To je to. Sos je gotov i sad možemo da pređemo na pripremu testenine. U ključalu slanu vodu sipat ćemo testeninu i kuvat ćemo je prema uputstvu na pakovanju. Kada skuvate rezance, obavezno sačuvajte malo vode u kojoj su se kuvali, jer će upravo ta voda dati kremasti ukus. Sada ćemo dodati rezance. Brzo, jednostavno i preukusno. Idealan ručak za dane kada nemate baš mnogo vremena za kuvanje. Ako vam se recept dopao, lajkujte ga, zapratite kanal Nenina kuhinja i obavezno napišite u komentarima da li ste probali recept i da li biste vi nešto eventualno dodali. Prijatno!